Dobar dan i dobrodošli u 597. emisiju Gore dole po Balkanu, Srbije koli. 597. put, pravimo nešto lepo, dobro, po i starim, dobri, fantastični, bakamicim i da svetilim beogradskim recetima. Šta ću ovog puta pravimo? Još uvek nije više sezona tartufa, ali mi imamo tartufe u puteru. U puteru imamo celer, imamo luk, imamo prazni luk, imamo vodu, imamo mleko. I napravit ćemo čorbu. Čorbicu pravimo od tartufa s celerom i prazni lukom. Jeftino, dobro, jeftino da sam imamo naše tartufe i zato možemo malo da štedimo. Bakamicina ide da sveti na beogradska čorba od celera sa crnim tartufom. Potrebne namirnice: oko pola kilograma korena celera, kocka za supu, 250 ml mleka, 50 g crnog tartufa, 1 do 2 struka praziluka, manja glavica crnog luka, komad putera, pavlaka, beli biber, bakamicini suvi začini, so i ulje od tartufa. I tartufo ulje. Rekao sam, odavno sam rekao da je von Taube pričao kako su ovi naši tartufi iz Srbije dobri i bolji i isti kao pijemonski tartufi. A i ovaj naš celer je dobar. Moram da rađem ono, da nađem lepo celer po celer manje i da pravimo punjeni celer. Ja mislim da će to biti super, super, super. Znači, seckamo celer. Ovdje imamo negde oko 480 grama celera. Seckamo celer na kockice i sad će mi to lepo da stavimo. Ovo mi je gotovo za nekih 20 minuta. Čim se celer skuva, mi stavljamo unutra. Da, samo malo vodice, da se odista jedna šoljica vodice. I ja ću, imam puno prazluka, pa ću ja samo belo disackam. I malo, jedna glavičica luka, puna je kuća mirisa celera. A celer je i zdrav i dobar i sve što je, kako god hoćete, fantastičan. Sad ćemo malo da dodamo mleka i malo ulja od tartufa. Tako, dodat ćemo malo putera i kremit ćemo posle, evo ga tartufić za rendanje. Tako, i sad jedno 10-15 minuta mora da se krčka. I evo sad, ovo je skoro gotovo, bacujemo kocku unutra i stavljamo da se ovo malo, da sada ono vr da samljemo. Ovo je sjajno gotovo skoro. Sad ćemo ono, isprska se jak kroz. Sad ćemo malo tartufate da stavimo, tako, pa ćemo još ćemo malo da. Op, evo ga. Opa, kao prska. Još malo mleka. I evo nama čorbica od celera sa tartufima gotova. Ovo ćemo do zgore, ovaj tartufić, ćemo u svaku činicu svuda pomalo da dodamo, da narendamo
još malo putera da dodamo. E, super. I da vidimo kako ovo zvuči ustima. Ljudi, božanstveno. Priprema. Prazni luku odstraniti, zeleni deo, a beli deo očistiti i veoma tanko iseckati. Crni luk očistiti i sitno iseckati. Celer oljuštiti i iseckati na sitnije kockice. Tartuf izrendati i staviti u polovinu mleka da povuče miris tartufa. Na puteru dinstati luk i prazni luk oko 10 minuta. Dodati celer, pola mleka sa malo ulja od tartufa i kocku za supu. Kuvati oko 40 minuta na umerenoj temperaturi dok celer ne omekša. Gotovu čorbu ispasirati, vratiti u šerpu, dodati drugu polovinu mleka sa tartufima i umućenu pavlaku i kuvati još nekoliko minuta. Posoliti i pobiberiti po ukusu. Sipati čorbu u zagrajane tanjire, posuti rendanim tartufom i odmah poslužiti.